Nova svađa Anđele Đuričić i Ane Ćurčić izazvala je totalni haos u Beloj kući tokom podele budžeta Ivana Marinkovića. Ivan Marinković nastavio svoju podelu budžeta, na red je došlo komentarisanje Anđele Đuričić, kojem se Ivan posebno razočarao nakon iznenadnog pomirenja sa Zvezdanom Slavnićem. On je poručio kako će prekinuti komunikaciju sa njom jer je potpuno promenio mišljenje, a onda su sve ubacila Ana Ćurčić. Anđela, ti si moje najveće razočarenje. Bio sam iskren prema tebi, koristio sam neke stvari, ne bih se pravio pametan, nego da bih ti pomogao. Izigrala si moje poverenje kad sam ti dao srednji budžet i okrenula mi leđa. Sa mnom nisi progovorila ni reč. Osjećam se sa te strane povređeno. Ne želim da predstavim to kao da sam ne znam šta uradio za tebe, ali sam ti bio iskren prijatelj. Pogazila si svoje stavove. Mogla si tokom rasprave sa Majom drugačije da odbraniš ljubav sa Zvezdanom. Mogla si da kažeš: volim Zvezdana i spremna sam da mu oprostim sve. Ne bi me zadivilo to. Ali bih bar prihvatio ono što si rekla. Ne znam kako si se ranije ponašala, ali mi se ovo sada ne sviđa. Ovo je tvoj veliki poraz, mali budžet ti dajem, rekao je Ivan. Ivane, ja sam dobila najveće uvrede kad sam ovdje ušla kao prevarena žena. Svi su me osudili. Anđela je bila prva koja me osudila i vređala. Nisam zaboravila ništa. Svaku ružnu reč sam zapamtila. Imam samo to da vam kažem, rekla je Ana. Ja sam ta koja se razočarala u tebe. Retko s kim sam razočarala kao sa tobom. Kad si mi rekao da sam ista kao Maja Marinković, mene je jako razočaralo to. Prešla sam Zvezdanu preko svega jer ga volim. Borit ću se za Zvezdana do kraja. Radim sve iz emocije. Napada me bivša žena, napada me kombinacija. Ja ne znam šta je ovo, rekla je Anđela.